prelazni rok se završio, prelazni rok smo mi iz uprave i stručni štab zajedno odradili. Videli smo svi u prošloj polusezoni kako smo prošli, koje su nam slabe tačke. To nam je bio cilj, da dovedemo igrača koji su te slabe tačke da podignu na jedan viši nivo. Doveli smo 10 novih igrača, kao što je rekao šef stručnog štaba, to su mlađi igrači, uneli su novu energiju, videli smo to i na pripremnim utakmicama. I evo, danas smo došli ovde, ovo je poslednji trening pred put, danas momci putuju u Kraljevo, prvo kolo, počinje prvenstvo, dobra je atmosfera u slačionici, mi smo potpuno spremni za ovaj deo prvenstva i kao što ste rekli, očekujemo plasman u gornji deo tabele i opstanak u ligi.